Dobro, da vidimo. Aha, ovdje ću ga presaviti. Baš je lep ovaj moj brodić, znam šta ću. Idem da ga pustim u lepu baricu i da gledam kako plovi. O, pa zdravo, deco. Pa kad ste vi pre brže došli? Ja vas uopšte nisam ni čuo kako ste ušli. Hej, šta kažete za brodić koji sam napravio? Ja vam se dopada? Imam ideju. Hteo sam da ga pustim u baricu da vidim kako lepo plovi po belim, belim, po plavim talasima ovaj moj beli brodić. Ej, deco, ali sad sam se setio. Jel hoćete vi da čujete priču o jednom mom drugaru koji je jako voleo baš ovakve brodiće, pa čak i malo bolje? Ej, mislim da imam ja tu negde i slike sa tog mog putovanja. Samo momena da vidim gde je to. Dobro. Ej, zdravo drugari, još ste tu, evo mene. Ej, pa da, znate šta je bilo? Ja sam jednom bio na jednom dalekom velikom putovanju i tako kako sam putovao, upoznao sam jednog drugara koji se zove Saša. Taj moj drugar Saša je jako voleo brodove. Jednom sam ga čak i uslikao dok je bio na jednom keju. U njihovom gradu, znate, deco, postoji veliko jezero. I u tom jezeru ima puno brodova. I on je svaki dan voleo da gleda brodove kako uplovljavaju i isplovljavaju sa te iste njihove luke. Međutim, u pauzi, kada nije bilo brodova, on je voleo i da peca ribu. Jednoga dana njegov tata je došao kod mog drugara Saše i, deco, znate šta je rekao? Saša, sine, imam ideju. Da li bi ti voleo da imaš svoj lični brod? Deco, Saša kada je čuo predlog od njegovog oca, njegovoj sreći nije bilo kraja. Njegov osmeh se razvukao, baš kao i moj, od uveta do uveta. Kakva odlična ideja, imaću svoj brod. I onda njegov tata mu je stvarno kupio sve potrebne delove. I ne samo da mu je kupio sve potrebne delove, već ispuni obećanje koje mu je dao. Sine, moći ćeš da koristiš i moju radionicu. Pa Saši je to bio najsrećniji dan u životu. I posle nekoliko dana, konačno i to se desilo. Saša je napravio svoj prvi brodić. Deco, bio je to prelepi brod. Brod je bio obojen u plavo-crvene nijanse. Imao je velika bela jedra i dugačak jarbol sa malom crvenom zastavicom na vrhu. Saša je jedva čekao da ga isproba. I jednoga dana, odnosno odma toga dana čim je bio gotov brodić, Saša je otišao na obalu njihovog jezera i pustio je brodić. Deco, šta mislite, li brodić plivao? Pa naravno da jeste, nije plivao, plovne. Plovio se, kaže. Brodić je plovio kao pravi jedrenjak. Međutim, Saša nije imao neku kontrolu na daljinski kao danas što neki imaju, pa je on vezao vrpcu za svoj brodić. Jedan kraj vrpci ili kanapa vezao je za pramac brodića i pustio ga je da plovi, a drugi kraj je on držao i puštao ga da ga nose talasi. Kada bi poželeo da ide kući, on ga je samo povukao nazad, spakovao i odneo kući. Saša ne samo da je voleo da pušta svoj brodić na vrpci, već je volio još nešto. Deco, on ne samo da je puštao brodić sa kanapom i gledao kako on plovi, već je uradio nešto što rade samo najhrabrija deca. Saša je plivao sa svojim brodićem. Što je ovo?
Pa deco, on naopako pliva. Jao, klovan je naopako krenuo sliku. E, jer sad bolje. On je voleo često da kanap jednostavno ostavi na obali i da pusti svoj brodić i da ga prati, tako što je plivao za njim. Uživao je sa svojim brodićem. A onda je začuo nešto. Wiu, wiu, wiu! Čule su se neke sirene. Brže bolje Saša se okrenuo prema obali, krenuo se i na drugu stranu i ugledao vatrogasna kola. Ni manje ni više nego 5 vatrogasnih kola. Deco, požar! Negde nešto gori! Saša je brže bolje odlučio da ode da vidi i ispita šta se to tamo dešava. Saša je brže bolje zaplivao ka obali, ali poneo sa sobom i svoj brodić. Razmišljao je, bolje da ne nosim brodić, bit će tamo sigurno velika gužva, nego da ja njega ostavim na jezeru. Brže bolje izvadio kanap, vezao brodić za pramac i pustio ga da pluta tu uz obalu. Saša je otrčao i deco, znate kakav prizor je bio. Strašan prizor. Pogledajte sliku. Vatrogasci su marljivo gasili požar, a čitav jedan kraj je goreo. Jedan kvart zgrade je bio upaljen i vatrogasci su se borili sa plamenom. Saša je gledao sve te ljude koji su bežali na sve strane, mnogi su trčali sa kantama i gasili vatru, a onda posle izvesnog vremena se setio, jao, pa bolje bi bilo da ja sad krenem kući, ali prvo da odem po svoj brodić. Tako je krenuo, žurno na obalu, čekajući da vidi šta će tamo naći. Deco, znate šta je Saša našao na obali? Samo kanap. Ni traga, ni glasa nije bilo od njegovog brodića. Odjednom, taj veseli Saša je postao tužan. Gde je moj brodić? Pomislio je, više ga nikada neću naći. Skroz je izgubljen. Otišao je tužan svojoj kući. Kada je došao kući, ispričao je tati šta se desilo. Tata je rekao, Saša, stvarno mi je žao. Ne mogu nikako da se setim šta bi moglo da se desi tvom brodiću. Saša je legao da spava i sutra dan kada se probudio, sa ocem je išao do grada. Šetali su se ulicama, prolazili pored raznih radnji, kad odjednom sale se skamenio. Tata! Eno mog broda! U jednoj radnji deco se odjednom pojavio u izlogu njegov brodić. Radnja u kojoj su se prodavale igračke je bila radnja u kojoj je Saša video svoj brodić. Tata, tata! Eno ga moj brodić, povikao je. Međutim, tata kada je prišao izlogu, pogledao je to i rekao je, sine, jesi li siguran da je to tvoj brodić? Pa pogledaj, ovaj brodić je na prodaju. Čak ima i cena na njemu. Ali tata, Saša je bio uznemiren, mi moramo ući u prodavnicu, jer to je sigurno moj brodić, rekao je. Šta da uradimo, pomisli otac. Dobro, sine, ući ćemo unutra, ispitati da li je to stvarno tvoj brodić. Kada su ušli u prodavnicu, Sašin tata je bio iznenađen Sašinom reakcijom. Saša je odmah potrčao kod prodavca i rekao, ovaj brodić koji vi prodajete, to je moj brodić. Reče prodavac, pa mi moramo proveriti ovu stvar. Taj brodić koji ti tvrdiš da je tvoj, je u stvari brodić koji sam ja kupio od jednog ribara. Prodavac je otišao do izloga, uzeo Sašin brodić i stavio ga pred Sašu. Rekao je Saši, da li si ti stvarno siguran da si ti napravio ovaj brodić? Pa naravno da jesam, rekao je tužno Saša. Evo, ja sam ga lično ofarbao u ove lepe boje, stavio mu ova prelepa bela jedra i malu crvenu zastavicu. Pomisli ovaj prodavac, stvarno ovo deluje da je tvoj brodić.
ali takođe ja moram tebi da kažem da sam ga ja kupio juče od jednog ribara. A kada je to bilo, pitao je Sašin tata ovog prodavca. Pa ako se dobro sećam, rekao je on, to je bilo negde u vreme onog velikog požara. Pa to sve objašnjava, uzvratio je Sašin tata. Pa upravo je moj sin izgubio njegov brodić u vreme požara. Objasnio je šta se sve izdešavalo i kako se sve ovo desilo. Nakon toga prodavac je rekao, mislim da imam rešenje. Saša, da li si ti spreman da platiš meni cenu za tvoj brodić, isto ono koliko sam ja platio ribaru za njega? Deco, šta mislite šta je Saša rekao na ovu ponudu ovog prodavca? Pa naravno da ću sve dati, samo da moj brodić bude ponovo moj, uzvratio je. Saša je brže bolje pregledao sve svoje džepove i izvadio je sve novčiće koje je imao. I rekao je, nadam se da će ovo biti dovoljno, jer sam spreman da dam sve što imam, da moj brodić ponovo bude moj. Prodavac mu je rekao, to je taman onoliko koliko je trebalo. I dao je Saši njegov brodić. Kada je Saša izašao iz radnje, čvrsto je zagrlio svoj brodić i rekao mu je, ti si moj brodić, ti si moj, u stvari ti si dvostruko moj. Prvi put si bio moj kada sam te napravio, a sada si ponovo moj kada sam te otkupio od ovog prodavca. Deco, Saša je bio toliko srećan da je skakao od radosti. Trčao je kući i veselio se i poskakivao i rekao je, moj brodić je ponovo moj brodić. Jedva čekam da ga ponovo puštam, da vidim kako plovi na plavim talasima našeg jezera. Ej, deco, pa sad sam se setio. Ova priča me je podsjetila na nešto jako važno. Da li znaš da neko voli tebe i mene više nego što je Saša voleo svoj brodić? Taj neko je u stvari neko kome ti ja dvostruko pripadam. On nas je stvorio i kada smo se izgubili, on nas je pronašao i ponovo otkupio da pripadamo samo njemu. Znate li ko je to? To je naš nebeski otac, naš Bog. Jao, kako je to dobro kad znaš da te neko stvarno toliko jako voli. Jao, deco, kako je stvarno lepo kad znaš da je neko dao sve što imao za tebe. Sećate se da je Saša u svojim džepovima našao nekoliko novčića i platio svoj brodić. A Bog je za tebe i mene dao svog sina Isusa Hrista. Mnogo veću cenu je platio. A znaš zašto? Zato što te jako voli. I mene jako voli. I društvo, pa ja malo da zaborim na moj brodić. Pa ja tebe jako volim, zato sam ti napravio. Nego mogu bi ja sad odem da isprobam ovaj moj brodić da vidim kako on plovi. Ništa, drugari, vidimo se. Ćao! Plovi brodić.